vreme sada i za našeg gosta sledećeg, Zoran Lutovac, predsjednik Demokratske stranke, danas među nama. Gospodine Lutovac, hvala vam najlepše što nam se uključujete u emisiju. Nadam se da ste videli priču mog kolege Marka Novičića iz Jagodine i volela bih da mi prokomentarišete. Videli ste kako se odgovorilo Mariniki Tepić ozbiljnim ličnim uvredama na njen račun. Je li to danas način kako se odgovara na optužbe u Srbiji? Pa to je stvarna slika Srbije. Stvar je vrlo jednostavna. Dragan Marković je lokalni šerif koji u Jagodini radi šta hoće, baš kao što to čini Vučić na nivou cele Srbije. A sve što se dešava jeste zato što u Srbiji zakoni ne važe za sve, zato što nemamo nezavisno sudstvo, zato što su građani zastrašeni, ucenjeni, osiromašeni i gledaju svoja posla pod znacima navoda. Dakle, tako izmrcvareni, oni se ponašaju kao podanici, a ne kao slobodni građani. I posljedica svega toga jeste i ponašanje lokalnog šerifa Palme. A kažite mi, kada idete, kada putujete po manjim sredinama, jel primećujete da je ljudima teže nego u Beogradu? Ili pak, s obzirom na ekološki ustanak koji se desio u subotu u Beogradu, bi mogli da kažemo suprotno, da su se ljudi u manjim sredinama prvi probudili i prvi počeli da osvešćuju one probleme koje njih muče? Pa da vam kažem, sigurno je mnogo teže u manjim sredinama, jer oni nemaju taj luksus da se sklone od očiju javnosti. Tamo sve što uradite svi saznaju vrlo brzo i vrlo je teško biti aktivan, a da ne budete tako jasno i primećeni. Dakle, mnogo je teže ljudima u lokalnim sredinama, ali s druge strane njima je prekipelo i oni više ne žele da budu nemi posmatrači onog što se dešava, između ostalog ovo što se dešava i na Staroj planini i svuda po Srbiji. Srbija je jedna od najzagađenijih zemalja na svetu i posledica svega toga je da ljudi u Srbiji umiru mnogo više od zagađenja nego što to umiru u uređenim državama, demokratskim državama. Tako da je to sasvim logično što to postaje pitanje prvog reda, ne samo u Beogradu, nego i u manjim sredinama gde su ljudi manje spremni da govore o politici, ali politika je došla na njihov prag. Dakle, vi možete da tvrdite za sebe da ste apolitični, ali politika je došla na vaš prag i vi morate da se suočite s tim da od vaših odluka zavisi i to kakav ćete život imati. Da. U Beogradu, juče moj gost Cvjetin Milivojević procenio da je u subotu bilo oko nekih 7-8 hiljada ljudi i zaista dosta je neobično videti kako je država i kojom brzinom reagovala na zahteve tih ljudi. Ali ja vas hoću da pitam šta vama to govori? O čemu se radi? Bio je veliki broj ljudi, ali po mom sudu znatno manji od onog koji bi trebalo da bude. Demokratska stranka i ja lično učestvujemo na skupovima koje organizuju nevladine organizacije, strukovna udruženja, inicijative građana. Bili smo i na ovom protestu. Bili smo i na protestu zdravstvenih radnika. Bili smo ispred RTS-a, ispred centralnog zatvora da pružimo podršku uzbunjivaču Aleksandru Obradoviću. Kada nas je bilo svega 50-ak, išli smo ispred CZ-a da tražimo oslobađanje uhapšenih demonstranata kada nas je bilo svega 100-ak. Dakle, na stotine članova Demokratske stranke je bilo na ovim protestima, ali nije poenta u tome. Poenta je u tome da na ovakvim protestima treba da učestvujemo svi koji hoćemo normalnu uređenu državu u kojoj se građani pitaju o svojim životima. Kada budemo solidarni i podržimo jedni druge, onda će nas biti dovoljno da stvari suštinski menjamo na bolje. Ako se i dalje budemo gledali ko stoji pored nas i da li je ideološki ili politički nama blizak, neće biti mnogo koristi da rešavamo ove nadpolitičke, nadideološke stvari. Zato ja apelujem i sugerišem svima da ne pokušavamo na ovim stvarima da gradimo neke političke poene, niti bilo da se izgrađujemo na taj način, nego da pokušamo da solidarnošću stvorimo tu potrebnu, neophodnu masu ljudi koja će menjati stvari suštinski. I ono što je bio komentar takođe nakon subotnjeg skupa jeste da već dugo nismo videli ovoliki broj ljudi na skupovima koje je organizovala opozicija. Pa opozicija dugo nije ni organizovala bilo koji skup. Ali ponavljam, dakle,
ovde se ne radi. Mislim da je to vreme merkanja, prebrojavanja, ko je šta organizovao potpuno, bi trebalo staviti po strani i staviti u prvi plan teme oko kojih se okupljamo. Ako sutra pozove bilo ko drugi na temu poput ove, kao što je ekologija, a podsjetit ću vas da Demokratska stranka uporno preko svog odbora za ekologiju insistira na ovim pitanjima, ima sjajnog čoveka na čelu odbora za ekologiju, profesora Jovančićevića, koji se često oglašava. Dakle, to je naša tema kojom se bavimo, nudimo rešenja, ali to ne sme da bude stranačko pitanje, niti na tome da se mi gradimo u odnosu na druge. Naprotiv, mi treba da pozovemo sve one do kojima je stalo do ove teme. A mislim da su to svi normalni građani Srbije koji žele da politička pitanja podrede životnim pitanjima. Hajde malo u nastavku da pričamo o dijalogu koji sledi. Rećete mi vi, naravno, da li imate informacije o tome kada bi konkretnih pomaka u tom dijalogu moglo i da bude. Međutim, meni je zanimljivo bilo kolumnista danas, Zoran Panović, jutros je gostovao na N1 i rekao je ovako: opozicija može da se uzda u Evropsku uniju kao što se Vučić uzdao u Kovax program. Dakle, da ne bi trebalo baš da se uzdate u Evropsku uniju. Vas hoću da pitam za komentar i zaista koliku pomoć iz Brisela očekujete? Ja ne znam da li je gospodin Panović još uvek u upravnom odboru RTS-a, ali bih voleo da građani Srbije mogu da se oslone na RTS mnogo više nego što on sumnja u Evropsku uniju. Dakle, suština je sledeća, da Evropska unija ne treba da radi naš posao. Ono što od Evropske unije očekujemo jeste da od Srbije očekuje ono što očekuje od svojih članica, a to je da ima jednake standarde kao što imaju i zemlje članice Evropske unije. Drugim rečima, da se ne žmuri na jedno ili oba oka ako nema demokratije u Srbiji samo zarad toga da bi neko ispunio neka politička očekivanja. Očekujem, dakle, da pre svega mi građani i mi političke stranke izvršimo pritisak da nam se vrati ono što nam pripada, a pripada nam to da slobodno učestvujemo na izborima, da imamo normalan život i da zakoni važe za sve. Ukoliko mi pokažemo u opoziciji organizovanost, solidarnost i sinhronizovanost i s druge strane građani nas u tome podrže, onda će naš pritisak biti dovoljno veliki da ne može biti ignorisan od strane bilo koga. A Evropska unija svakako to onda neće ignorisati. A pokazujete li to kao opozicija? Organizovanost koju pominjete? Da, ja svakako nisam zadovoljan načinom na koji smo sinhronizovani, na koji delujemo. Međutim, ono što je bitno jeste da radimo na tome. Ono što je važno da se ja kao predsednik Demokratske stranke i Demokratska stranka upozoravamo, apelujemo, radimo, razgovaramo sa kolegama, da je važno da napravimo dogovor o tom zajedničkom i sinhronizovanom delovanju. I ako to nije moguće u ovom trenutku, da ne zatvaramo vrate, nego da ostavimo prostor za neki sledeći trenutak. A to znači da delujemo pre svega u interesu građana bez međusobnih rasprava i teških reči. Mislim da svi koji rade drugčije rade ne samo na štetu sebi, nego celokupnoj opoziciji i uopšte ideji okupljanja svih nezadovoljnih građana koji hoće promene. Dakle, potrebno je da napravimo dodatni napor, da svi pokažemo pre svega odgovornost prema građanima i da se usredsredimo na ono što je zajednički problem, a pre svega da se usredsredimo na interese svih građana. Da, kažite mi, je li ima nekih promene? Da li ima nešto što biste mogli da mi kažete oko samog početka dijaloga? Da li će ta agenda biti ubrzana na neki način posle primetbi da se neće čekati jesen da bi se počelo sa razgovorima? Pa mi već imamo te pripremne razgovore. Dakle, oni nisu javni otvoreni, ali su razgovori koji su veoma važni. Jer od pripremnih razgovora, od toga na koji način mi komuniciramo, kako formulišemo agendu, kako formulišemo teme, koje su to ključne teme, zavisit će i uspeh samih razgovora. Prema tome, što se tiče suštine, same priprema tih razgovora je veoma važna, nekad čak i bitnija od formalnog vođenja razgovora. Jer ako se to sve dobro pripremi, onda će formalno vođenje razgovora u stvari biti realizacija onog što smo se dogovorili ranije. Dakle,
ima pomaka u tom smislu što smo izdvojili koji su to ključni ciljevi i mi kao opozicija smo izdvojili pre svega koji su to mehanizmi uz pomoć kojih želimo da postignemo te ciljeve. Šta se dešava ako dijalog ne dovede do zadovoljavajućeg rešenja za vas? Koji je stav Demokratske stranke? Da li je bojkot ponovo opcija? Demokratska stranka je na stanovištu da mi ne smemo dopustiti da se ignorišu pre svega prava građana. Ovde se ne radi, ja ću to još jednom podvući, ne radi se o opoziciji, pravima opozicije, interesima Demokratske stranke. Ovde se radi o pravima i interesima građana. Pravima i interesima da glasaju slobodno, bez pritisaka, bez ucena. Prema tome, ako nemamo izbore koji su slobodni, bez pritisaka, ucena, ako se kupuju glasovi, onda mi nemamo prave izbore. Odgovor na to neće biti isti kao što je bio. Mi moramo da podignemo lestvicu i da pozovemo građane da nas podrže u otporu takvom stavu vlasti, a to znači ne da bojkotujemo, nego da pozovemo građane na proteste koji će proizvesti ili popuštanje koje znači pre svega vraćanje prava građanima ili jednu vrstu građanske neposlušnosti i pobune koja bi pre svega značajnije uticala na to da ova vlast opusti i da u stvari da nam vrati ono što nam svima kao građanima pripada. Da, ovaj stav koji ste nam sada rekli, stav koji govorite kao predsjednik Demokratske stranke, je li to nešto što je usaglašeno i sa vašim koalicijnim partnerima? Ne, ja ovo govorim kao predsjednik Demokratske stranke i kao neko ko pokušava da u okviru opozicije podigne lestvicu. Da više, dakle, mi ne razgovaramo o tome ako ne bude, mi nećemo izaći na te izbore. Ne, ako ne bude uslova, znači nema izbora. Ako nema izbora, a mi imamo pravo i ustavno pravo na slobodne izbore, onda ćemo zajedno sa građanima izdejstvovati te izbore. Šta to znači? To znači da mi imamo demokratsko pravo na građanski otpor i pobunu, ako su nam uskraćena naša prava. Mi imamo pravo. A građani će podržati ne ako svako od nas bude jurio svoj mali rejting, nego ako svi zajedno stanemo iza tih zahteva koji su pre svega njihova prava, prava građana, a ne neka prava političkih stranaka u opoziciji. Hoću da mi kažete da li postoji nešto što mi građani ne vidimo. Dakle, kada čitamo vesti, kada gledamo gostovanja stranačkih lidera po televizijama, ono što vidimo jeste velika doza neslaganja, velika doza prepucavanja. Pa tako je poslednji put bilo sada kada je Boris Tadić rekao ako ne bude bilo bolje kandidata da će se on kandidovati za predsjednika. Pitam vas drugu stvar. Da li postoje razgovori, pregovori, dogovori mimo očiju javnosti? Da li se razgovara na drugačiji način od ovoga što se prezentuje? Naravno da postoji, ali ovo je medijski atraktivnije. Ja razumem kada mediji pokušavaju da nađu razlike jer to se više gleda. I mnogo je atraktivnije kada vi tako postavite temu gde sukobljavate različita mišljenja nego da pozovete mene koji poziva na integraciju, na razumevanje, na racionalnost i koji poziva na to da te sitne razlike stavimo po strani i da se okrenemo onome što nas spaja. A spajaju nas ti zajednički ciljevi. Mi se razlikujemo u nekim detaljima kako doći do tih ciljeva, ali se ne razlikujemo u tome da su nam potrebni slobodni i pošteni izbori. Ne razlikujemo se u tome da građani ne treba da budu pritiskivani, ucenjivani. U tome je suština stvari. Dakle, neko kad priča racionalno, odmereno, integrativno, onda on nije previše interesantan niti medijski, niti u bilo kom smislu. Ali to je suštinski mnogo važnije i mislim da je to suštinski za građane značajnije. To je suštinski važno ako vas čuju. I sa tim bih voljela i da završim ovaj današnji razgovor. Da li imate utisak da vas opozicioni partneri, kako iz koalicije koje pripadate, tako i sa druge strane, da li vas čuju u tom vašem razmišljanju? Da, čuju mnogo više nego što nas čuju mediji. Dakle, mi imamo jako dobre odnose sa svima u opoziciji, imamo dobru komunikaciju, postoje razlike koje nisu neotklonive i naša je odgovornost da ih otklonimo zbog naših građana.
Ja sam siguran da ćemo to učiniti. Ako ne danas, onda sutra. Ono što je neophodno jeste i što je veoma važno, da se pokažemo kao građani i kao političari koji su odgovorni prema svojim, ne samo svojim biračima, nego prema svim građanima. A to znači da nastupamo ili zajednički ili sinhronizovano u interesu svih građana. Mnogo hvala, gospodine Lutovac, što ste nam se uključili u Među nama danas. Hvala vama.